Sljedeće 24 sata ćemo žvakati 24 žvake. To zvuči možda jednostavno, ali imam osjećaj da će ovo biti najteži izazov do sada. Ja nisam ni do kojeg god uzela ukuse. Au, bro. Ja uzimam ove. Ne, ne, to sam sebi uzela. Ne. Tebi sam uzela ove dve. Ja spermim 24 sata. Pa ti si, ti to voliš. Ne volim 24 sata. Sebi si uzela žvakica, slatko fino, a ja tu pa da se pržim. Pa ti si rekao da voliš ove. Ovo je užasno. Ja se znojim. Ovo je previše sveže. Prošao je jedan minut i mi smo shvatili da će ovaj izazov biti pretežak. Ali opet smo bili radoznali koliko sati možemo da izdržimo. Meni se toliko otvorili sinuse, nije mi dobro. Nisam se žvakaš ni pola. Prokutala sam jednu. Prokutala si žvaku? Kusam. Budala je. Ooooo, jako je žveko! Ja ne mogu raditi. Znaš kako me peče? Ti i tvoj spermint. Ja nisam ovako disao, ne pamtim. Aaaa, jako je sveže! Ko da žvaćem... Severni pol. Severni pol, bukvalno. Nema šansa, ovdje izdržimo 24 sata. Meni je jako loša. Mi nismo ni stigli doći kod toga, bukvalno prva stvar koju smo radili od jutros. Imaću jawline kao Brad Pitt. Nisam očekio da će ovaj izazov biti ovako odvratan. Aaaa! Ulio se za jezik. Aaaa! Ko je ti koji? Aaaa! Ukus mi je baš dobar, ali je velika žvaka. Meni je jako loša goc. Meni je muka veća. Ja mislim da ovo ne mogu da izdržim. Ja nemam šanse da mi ovdje izdržim god. Ja isto. Moći da ostavite do kraja videa da bi saznali da li smo uspjeli ili ne. Ja mislim da nećemo uspjeti. Ja sam već došao do tog stage-a da želim da pljunem žvakom. Jako mi je muka. Bukvalno mi je muka. To konstantno gutanje pljuvač. Znam. Jako je loš. Nešto, ja moram da pljunem, znači ne mogu više gutam pljuvačku, bukvalno počinje da mi bude muka. Mislim, znam da što ovako može biti teško. Ovo je peppermint žvake, kad jednako prođe pola sata, onako budu užasne. Pre nego što zađem i dublje ovaj izazov, želim da odustajem. Ne znam, ja neću da odustajem. Užasno je, brate. Znaš šta je fora, nije ni velika žvaka, nego toliko, onako u ustima ti je užasan osjećaj, brate. To će bacim. Čekaj! Da snimim u slow motionu. Znaš zašto sam razočaran u tebe? Ne zašto si odustala, nego zašto si meni kupila užasan ukus. Poreće mi se. Jesi dobro? Brate, suze mi krenule, užasno. Ja ne moram da je ovoliko loše. Možda opišeš jer sve ti je unutra. Da. I ovo više nije mental health walk, ovo je žvaka davljanje walk. Ne znam ni zašto ovo radim, ne znam ni koji je cilj. Jedini cilj zašto želim da pobedim sebe. Ne mogu reći, ah, uradio sam nešto je teško. Iako budem imao nešto teško u životu, onda ću moj izgledati jer ću biti fazon. A, ako sam žvaku, žvaku već 24 sata. Moći da uradim ovo što je sad teško. E, pa pljuno si na mene! Dario! I to. Nisam htjela da pljuno. Očisti mi to. Išlo mi je sunce u oči, nisam gledala. Očisti. Evo glasa. Odvratno izvijeni. Ču. Na me. Mrak! Biš napolje. Mrak, dođi vam. Dođi sunce moje, je. Znaš li će nekome mrak i sunce moje u isto vrijeme? Što je takav kjer? I zašto su takav kjer? Zašto? Jako mi je loš. Znaš šta? Idem sad kući i tuširam se hladnom vodom. Zašto sam sisica. Stvarno? Da. Ja jako ne volim hladnu vodu. I većina ljudi mogu da izdrže pod hladnom vodom. Ne, može niko da izdrže pod hladnom vodom. Ja Bokan ne može. Pa Bokan nije čovjek, bre. Zašto je ova epizoda čeleći, bre? Ajde. Spremno prebacujem na hladnu. Nekak ću misli da te ubija neku WC-u. Odvrno sam skoro za hladno. Koliko moram da izdržim nulu? Aje, 10 sekundi. Ja brojim naglasanje. Aje, 3, 4, sad. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 8 i pol.
10. Odvratna je žvaka, znači. Sad mi je bilo užasno, ali nisam sad došao do najgorijeg dela. Ješiš sa žvakom? Moram. Ti normalno, imat ćeš žvaku u supe. Če s njim supu bar. Moram negdje da sakrim žvaku. Jako mi peko desne. Došao supu, ne moram da žvaćem. Nismo ništa jeli od jutros. Zašto je ova žvaka toliko dobra? Dobra? Pa ukus je nije opao. Aha. Jedan sup s pepermintom, znači ne mogu više da verim. Koliko je sati prošlo? Ne znam, brat, sad je... Če da mi... 5-6 sati je prošlo već. 6 sati tek... Ja moram još 18 sati! Užas, brat. Supa mogu jako lako jesti. Šta ćemo s hamburgerom? Sašin nož, gledaj. Wow. Ne moraš ni da otvaraš, možeš ovako da presječeš. Razumeš. Oh my god. Ti imaš publiku, vrati, dok jedeš. I šta mi se pomeša burger i ovo? Pa ne znam, probam. Ovo je toliko čudno. S jedne strane ostim ukus burgera, s druge strane ostim ukus peperminta. I mozak je onoga u fazonu. A pred nama ne pipnu nikad sto. Da. Teško, ne možeš da dohvatiš hamburger, jao. Jao, gledaj, ovako ne znam, svidje kamera, ovako maša nama. Jao, ajde, dotiš to, prvi da dotiš to. Joj, nemaš, nemaš. Oh! Pipao si sto. Glad. Glad. Ej, ne mogu zeći, budale. Znaš što je najgore od svega gotova? Ko žvaka ima začini supe. Pa da, pa to ste rekao će imati. Ko ima one zelene vegete, bro. Gledaj, što lik maša ripom, gledaj. Aj, a što je danas guža? Šta se dešava danas? Ne znam. Srijeda, brate, šta može srijedom da se dešava? Gle, cijela je raskrsnica je popunjena. Aj, ja, brate. Imamo sad neko snimanje, idemo u neki studio. Realno je udaljen manje 10 minuta. Stvarno? Da se voziš geometrijski. Nama će trebati sat i 10 minuta. Mi za to vreme možemo stignuti do Novog Sada. Ali isto ako nema guže. Svaka raskrsnica ima dodatnih 10 minuta da čekaš. Aj, po navigaciji, gazela plus 24 minuta. Užasno se osjeća što tiče žvake. Ja sam uzmijem žvaku. Daj, meni je. On je živio? Da, on kidio život. Ne. Sad, vremena smo. Oh vremena. Vremena. Moli tram. Jeste gledali kad Koreanci pevaju molitvu? Stvarnosti ne primećujem. Šume te ljubim. Ljubim. Šume ti slepo verujem. Molitva kao žal na mojim ustama je. Molitva. Šta je bilo, Dario? Pogled na pod. Nešto sam ovo žvačkao i dugo držao sam tu napred na zubima zašto me bole cijela usta. I ne znam, samo izletelo mi. Nemoj stavljati se u usta, Dario! Ne! Čim ona kad masa! Ja sam sad i sam failao. Jesi. Sam našao kako se bolje osjećam, bez žvake. Skoro da mi nije uopšte krivo što sam failao, brate. 8 sati sam izdržao. Znači, koja je gužva, brate. I ja ovaj... Tramvaj. Kako se zove, tramvaj. Se zaglavio. Ovo je znači nerealno, brate, gledaj ovo. Javljamo se uživo sa zakrčenja u Beogradu, u Novom Beogradu. Pogledajte na most, imate mnogo auta, svi su zakrčeni i to je auto. A gledaj ovo prazno, brate. Bravo. Ostim, nakon pecka me jezik, ne da ostavim žmaka. Bile mi kao brat. Ne znam šta je ovaj video. Mi za sad svi ljudi izašli. Kako je prošlo snimanje u Mirjevu? Dario, brate. Znači, ti nisi, znači to, znači me je bilo sramotno. Pogledam ljude u oči. Ja se, znači, radimo live stream i sad live stream, imali smo probu za live stream, to sam pokidao, baš sam bio dobro tamo. Ja sam imali najavu za live stream gdje trebam da kažem 5 rečenica. Dve rečenice, ne 5, dve, brate. A šta bi da si imao onaj moj tekst, nikad životu. Nikad, tvoj tekst, god si imao duplo gore tekst, meni je, znači, moj sam jedan rekao, ne znam, tvoj ne bi imao. Ti je bilo gore ovo što sam sad failao snima, jer što sam failao što nisam žvaka. Što si failo snimaj, zašto me je bilo sramota. Koliko sam talentovan za ovaj posao, toliko i nisam, brate. To?
To večer sam odustao od snimanja ovog klipa, nisam znao kako da ga završim, pa sam ga samo ostavio za sutra. Boli, imam jedno pitanje za tebe. Da gledaš klip na YouTube-u i neki lik kaže, danas ću pokušati da žvaćem 24 žvake 24 sata i ne uspe. I nastavi se dalje klip, on ide u neku baštu i tako. Ugasio. Ali iskreno mi kaže. Ugasio bi klip, ugasio. Fuck. Ne. Ja ne bi. Ne bi, a? Ti vesio ne bi, a? Veski, prva reakcija na proteinu. Dobro je, a? Nakon kog puta. Pošto Dario ima neki problem sa pričanjem, Dario tako ima... Nemam problem s pričanjem, problem s čitanjem. Ne, imaš problem s pričanjem? Nemam. Znači Dario tako za botaničku baštu kaže bajina bašta, za Adamol kaže mol pump. Nije a problem za, s pričanjem, za, to je problem s mozgom. Za up kaže uac. Dario, gdje sad idemo? U baštu. Koju? Ne idemo u bajinu, ali tako? U mol baštu idemo. Gle, Vesiće, šta je to? Šta je to? Nekad. Ko se pobrinio gotovo za tvoj outfit? Za moj outfit se pobrinuo to što moram da požurim da odem negdje, nisam gledala šta oblačim. Odlučili smo malo da istražujemo Beograd, jer ipak još uvijek postoje neke zanimljive lokacije koje još uvijek nismo posjetili. Sve to sam radio u nadi da ću pronaći inspiraciju za kraj ovog videa. Znači, neću imati prednje. A šta kažeš, neko ima dobru žvaku kao? Jednom smo bili isto u nekom shopping centru gdje je dobra akustika i on se ja rekao reč. Kreč. Kreč. Kako imaš dobro če, brate? Kreč. Ne znam ja to. Kret. Uuuu. Bilo bi nešto staro, ja. Son? Možda vama je trebamo otići. Ajmo malo teptano. Koliko možeš reći s gibla da uradiš? Ne znam, mogu par komada sigurno. Ajde. Go. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative. Oooo, brate, veske. Lik se nini zadiho, brate. Ajgoć. Ajen. Ajde. Vidi se da smo par. Što je, imam tvoj mobilni goc. Ti reklamo, jasno. Bukvalno kao su nas izbacili iz botaničke bašte što imamo kameru. Mi kao aj nećemo snimati. Ostavi kameru kod mene, buraz, neđi ti ostaje kamera, nema šanse, brate. Ja se baš razočarao, ono, ja koji volim cveće, ono. Pa buraz, svaki telefon sad ima 4K kameru, brate, znači ono. Benzin? Aha. Ovo je zezati, brate. Vidi, ovo ko iz, ona, ko to tamo peva? Da, jeste. Već ti znaš, ti si ekspert. Nije to. Trafika stara, ko prodaje divana. Ferrari. 78, šta bi dao za ovakav aut? Maksimalna brzina 260 km. 255 konja. 255 konja, da. Ne. Prva srpska vozačka dozvola, nemam da verujem. Ne, 13. 1913. Pa ti su dobili dozvolu, su znali da voze. Poznali su, položili su. E, ovo je moj dream auto. To je tvoj dream auto. Dobar. Ali to je isto sad skupo, ja mislim. Jeste, ovo nemaš nigde da kupiš. No. Ne, ovo su oni auti, brate, prvi. Da, bukvalno. Jer ako to kočije, tu nisu kočije, to je auto, smo to... Ne, auto je bukvalno imaš. Gledaj ovo. Možeš samo jedan auto uzmeš odavde, koji ćeš uzeti? Uzet ću, brate, ovaj Beli. Ovaj Beli? Da. Ovaj automobil. Jedan auto da možda biraš odavde da ga otraš kući, koji bi uzao? Žuti taj. Troters. Da. A to su ga oni ste tako napravili da bude. Boli, pogledaj si sve šta biraš. Citroina. Ovog OG Wranglera, brate. Ne, ovo je crni, da, plavi. Bok. Auto Vega piše, da. 69. Da. I tad nije valjao Citroen. Nije, ovi svi rade, kaže. A za razliku od botaničke bašte, može snimaj, brate, šta hoćeš. Da. Jest Fiat. Fića, gledaj kako sediš, nije ovo. Fića golf kart, da. Dođi da vidiš trubu na ovom autu. A, ovako. Oko na bajcu, ovako. Gledaj bajs, brate. Šta bi dao da mogu da ga vozim sad, dobra? Aj, ja, bre. Kakav je iznutra? Jako je čudno, znaš kako je drugačije. A kako tamo gde se sedi? To je kao kočije, razumeš, tu si blejao iza. Aha. Ona, iz Titanika, ona scena. Aha, da. Svako je izabrao svoje kola, ja ostajem pri Porsche-u.
Iako sam bio oduševljen automobilima, nisam mogao da nađem zadovoljavajući kraj ovog klipa. Tek nedelju dana kasnije, šetajući na poljani gde je sve ovo počelo, sam shvatio koliko sam se razočarao u sebe. Pretpostavljam da će nekima ovo biti glupo, ali ja svoj život shvatam ponekad i malo i previše ozbiljno. To što nisam uspio da žvaćem žvaku 24 sata je dovelo mene da se razočaram u samog sebe. Posle toga je stradala i moja dijeta, gde sam počeo se prejedam picom, pa smo jeli neke palačinke, pa restorani, pa Stradala i moja produktivnost i celokupno raspoloženje. I verujem da je sve ovo počelo sa žvakom. Znam da zvuči čudno, ali samo me saslušajte. Verujem da je raspoloženje kao kugla snega. I što sam više negativan, to ću privući još više negativne energije. Trebalo mi 7 dana da shvatim to, da prekinem to negativno kotrljanje. I vreme da nastavim dalje. Kao i ovi prelepi automobili, ako želim da idem napred u životu, moram prestati da gledam u retrovizor. Jer ako samo gledam šta je iza mene, sigurno ću se